vreme sad puno razmišljao o nekim stvarima. U crkvi smo krenuo na neki način dosta da naglašavam da bismo pravili neku proklamaciju. Znate ove zgrade sa raketama, oni nekad pet puta na dan nešto vikaju, nešto proklamišu, a mi kao hrišćani vrlo često čutimo, mi se povučemo, a jednostavno ja ne kažem sad da izađemo van i da pravimo galamu, jednostavno ne govorim da idemo da pravimo neki haos, ali jednostavno zato što naša borba nije protiv tela, protiv krvi, protiv mesa, a jednostavno naša borba je protiv duhovnim snagama, protiv sotoni, protiv poglavarstvima, protiv tim duhovnim snagama. I ono, sad zadnji put mi ono neke klikere preradili u glavi, na neki način verujem da Bog mi dao neke otkrivenje ili uvid u neku situaciju, zato što vrlo razmišljam zašto nam kao u Silbašu, jako se trudimo, koliko stvari smo uradili, na neki način mogu reći da smo dobili prodor, imamo toliku milost Božju u selu, jednostavno ako dođete da pitate za crkvu, svi će vam znati gde. Jednostavno, imamo takvu naklonost, čak bi mogao rekao i ono, vlasti su nam naklonjene preko raznih stvari što smo radili, jednostavno Bog nam otvorio vrata, ali stalno razmišljam kako je moguće da još ljudi ne dolaze u smislu u crkvu kako bi zamislili da crkva bude nam skroz prepuna. Jednostavno ono, sam skontao da na ovim područjima, moj sin voli jako istoriju, čak ide iz škole na takmičenje iz istorije i ono, negde, ne znam sad tačno te datume, ja nisam dobar, trebalo bi negde da dovedem, ali negde pre Prvog svjetskog rata tek Turci su bili skroz istisnuti van iz ovog prostora. Tako da ne prešlo 100 nešto godina, jednostavno i ono kad gledamo celu istoriju onog Balkana, mnoge te ratove, čak i zadnji rat, mnogo nevine krvi koja je bila izlita, na neki način to su bili donošene žrtve palim bogovima. Jednostavno su velike duhovne utvrde i mi kao crkva jednostavno moramo ustati i zauzeti ili postati to za čega Bog nas je pozvao. Kad sam bio zadnji put u Češkoj, slušao sam tekst jedne pesme i ono meni se jako sviđalo, to sam čak i zapisao. Ne moraš da se bojiš da živiš Božju reč. Ili nemoj da se bojiš da živiš Božju reč. Nemoj da se bojiš da stojiš na Božoj reči, zato što sa njom pobeđuješ. Amen. Jednostavno, gledajte, mi u crkvi svaku nedelju uzmemo Biblije i zajedno pravimo neku proklamaciju. Svaku nedelju kad pastor je u crkvi, vjerojatno i drugi pastor, moja supruga, i ona jednostavno sa njime proklamiramo, zato što smo svesni, u tome ima velika, ogromna moć. I jednostavno, nemoj da se bojiš da živiš Božju reč. Prva Korinčanima, druga glava, 9. stih. Ako možete da, ne znam koji pravite beleški. Prva Korinčanima, druga glava, 9. stih, tamo je zapisano šta oko nije vidjelo, uho nije čulo, na ljudski um ili ljudsku misao nije došlo. Bog je to pripremio, možda pročitaš, Bog je to pripremio za te koji ga vole ili ljube. Nego kao što je napisano, što oko ne vidje i uho ne čuje i u srce čovjeku ne dođe, ono pripremi Bog onima koji ga ljube. Vrlo često hrišćani razmišljaju, ovo je nešto u čego se nadamo, jednog dana to ću dobiti u nebu. Ono, tamo ću biti hodati po zlatnim ulicama, tamo će mi biti okej, tamo neću biti gladan, tamo neću biti bolestan. Jednostavno, stavljaju svoju veru u budućnost. Da ono, da Bog, jeste Bog, kaže, jeste Bog je to pripremio, ali ono za budućnost. Jednog dana kad dođe Božje kraljevstvo, kad Isus dođe po svoju crkvu. Prvo, Isus je rekao ono, da Božje kraljevstvo je među nama. I on nas je pozvao kao vernike da mi izjavljujemo, a ne samo da izjavljujemo, a da ustanovime, da postavimo setup, postavimo ono Božje kraljevstvo. Isus je rekao, meni je danas sva vlast, sav autoritet i on je dao taj autoritet crkvi i dao vernicima. Jednostavno, mi smo to dobili. 10. stih je možda pročitaš, isto poglavlje. A nama Bog otkri duhom svojim, jer duh sve ispituje i dubine Božije. Kako to možemo znati? Bog nam to je otkrio. Bog je to stavio preko duha Božjeg u nas.
Na dan kad si primio Isusa Hrista u svoj život. Na dan kad si se molio molitvu spasenja, kad si se molio Isuse, dođi u moj život, dođi u moje srce, jednostavno Božje carstvo, Božje kraljevstvo je došlo i Duh Sveti ti je to otkrio, on je stavio to u tebe. Znate što, zadnje vreme dosta naučavam kod nas u crkvi, čak i na mnogim mjestima gdje putujem, govorim na temu izvanrednost. Crkva, nažalost, počela da se bavi sama sebom. Crkva, hrišćani kukaju, jaukaju, mrmljaju, jednostavno gledaju svoju jadnost, nemogućnost, gledaju na sve okolnosti, na sve stvari. Znate šta, Biblija nam dosta govori u nekim slikama i govori o brdima. Sad ne znam, to ne smemo puno u Bosni raditi zato što izgubi svoju lepotu, ali Biblija govori, Isus rekao, ako bi si zapovedio brdu da postane ravnica, ono se izravna. Jednostavno, na neki način, ono, crkva je postala neka, sad ja se izvinjam što ću reći, kukavica. Jednostavno, veruje samo neki deo Božje reči ili stavlja svoju nadu ili veru u neku budućnost i zaboravlja da vera je danas za prisutnost. Da Božja reč jeste nepromenljiva. I bukvalno Bog nam je dao taj autoritet, tu snagu šta oko nije vidjelo, šta uvo nije čulo. Na ljudsku misao nije došlo da imamo pravo i autoritet da govorimo brdima, da im zapovedamo tim situacijama, okolnostima koje dolaze u naš život, jednostavno da im zapovedimo da oni postanu ravnicom. Nemoj da dozvoliš da brdo govori tebi. Nemoj da ti govoriš o brdu. Zato što šta više ti govoriš o njemu, ti ćeš postati slabijim. Tvoje brdo ne može čak da reaguje na glas tvog pastora. Tvoje brdo ne može da reaguje na moj glas ili bilo neki drugi glas. Tvoje brdo, ono će slušati tvoj glas. Zato što Bog je dao tebi autoritet. I jednostavno, kao hrišćani, mi moramo da živimo taj izvanredan život. Ja sam tražio u jednom rečniku, tu je zapisano, u jednom rečniku šta znači ono extraordinary, ono izvanredan. Znači, biti iza granice nečega redovnog. To znači biti izuzetan. Znači da ti iskoračiš ili prekoračiš ono redovnu meru u svom životu ili nešto što je možda nepredstavitelno, što je nezamislivo za tebe. To znači reč ono izvanrednost. Sad ne znam kakav imate prevod, ali ja sam gledao češki i engleski prevod. Efescima 3. glava, 9. i 10. stih. Ne mogu, pastore Bana, te zamolim. I da rasvijetlim svima u čemu je ustrojstvo tajne od vječnosti sakrivene u Bogu, koji je sazdao sve kroz Isusa Hrista, da se kroz crkvu sada obznani načelstvima i vlastima na nebesima mnogostruka mudrost Božija. Češki ili engleski prevod govori da moja uloga je da otkrijem, da razjasnim, da postane ono tačan i jasan ten izvanredan Božji plan koji je bio objavljen i koji je ono izjavljivan ispred anđela. Jednostavno, moramo da otkrijemo taj Božji plan i da ga objavimo. I to je ta izvanrednost koju Bog je na dan kad se primio Hrista. Nažalost, vernici, crkva, koristi samo deo autoriteta ili deo snage kojom raspolaže. Znate šta? Jer vam nešto govori izraz status quo. Kako bi prevao na bosanski, srpski, status quo. Nešto ono mirovanje, ono... Ne vidim zlo, nikoga ne diram. Ono jednostavno, ako se nešto događa, ono obiđem. Neopredeljeno ono. Ali to je pogrešno. To je pogrešna stvar. Zato što mi smo primili autoritet, snagu i moć. Prva Mojsijeva, prva glava,
26. i 28. stih. Ono vrlo poznate stihove. Biblija govori da sve što Bog je stvorio bilo savršeno. I na neki način on je stvorio krunu stvorenja, on je stvorio čoveka. I kada je stvorio čoveka, možda pročite 26, 27, 28. Potom reče Bog da načinimo čovjeka po svojemu obličju, kao što smo mi, koji će biti gospodar od riba morskih i od ptica nebeskih i od stoke i od cijele zemlje i od svih životinja što se miču po zemlji. I stvori Bog čovjeka po obličju svojemu, po obličju Božijemu stvori, muško i žensko stvori, i blagoslovi ih Bog i reče im Bog, rađajte se i množite se i napunite zemlju i vladajte njom i budite gospodari od riba morskih i od ptica nebeskih i od sveg zvjerinja što se miče po zemlju. Božji plan, kad je stvorio sve i vidio da je sve savršeno dobro, i kad je stvorio čovečanstvo ili stvorio Adama, čoveka, on ga je stvorio kao krunu stvorenja, jednostavno stvorio ga je, ajde možemo da kažemo, možda sa dva razloga, možemo naći više. Ali najbitniji razlog je bio jednostavno da čovek, da čovečanstvo ima odnos sa Bogom, da hoda sa Bogom i da živi sa Bogom u njegovoj prisutnosti za uvek. Ispravno, za uvek. Jednostavno, to je bila Božja svrha. Možemo vidjeti kad je Adam zgrešio, te u trećoj glavi, možete kući kasnije pročitati, tamo je napisano kad je Bog dolazio u vrt pridveče, kao što ima običaj svakodnevno da dolazi. Jednostavno, tamo možemo vidjeti, Bog se svakodnevno susretao sa Adamom i sa njegovom Evom. I on je dolazio, zašto? Da bi imao zajedništvo. Adam je dobio ulogu, naučnjaci govore, ili ono, ja nisam toliko pametan, ali postoji oko 1 milion, milion vrstva životinja, ne vrstva samo, ali tih kind, kao vrstva ono životinja, grupa, oko milion. I sad zamisli, Adam nije samo tamo negdje ono ležao u raju, ništa nije radio, ali on je bukvalno osvajao zemlju. On je dao imenu, znate šta, Adam je kriv zašto se slon zove slon. Adam je kriv zašto se žirafa zove žirafom. Zašto je magarac magarcom ili ajkula ajkulom, komar komar. Jednostavno, on je dobio taj autoritet, on je dobio tu vlast da stavi imena svim tim životinjama. I ono, naučnjaci ili stručnjaci kažu, postoji oko milion tih grupa, ono, ili tih vrstava, ono, puno čoveče. I dao mu je autoritet iznad zemljom, da ima vladu, da ima autoritet, da ima vlast, jednostavno da određuje stvari. Kad gledaš, ono, nekoliko stihova pre, kako Bog je funkcionisao, Biblija govori, Bog je rekao, Bog je izgovorio. U Izaji, 51. glava, tamo je napisano da nikoja Božja reč koja izađe iz Božjih ust, ona se ne vrati prazna da ne bi izvršila svrhu za koju je bila poslana. Jednostavno, ako mi koristimo Bibliju, ako mi koristimo Božju reč, zato je bitno kao vernici jednostavno da se punimo, da se hranimo Božjom rečom, da poznajemo, da se molimo, da ispovedamo Božju reč, zato što ako to uradimo, jednostavno, Božja reč se nikad ne vrati prazna, ali ona ispuni svrhu za kojom bila poslana. Ako smo poslali prema sestri, šta si je na brdu? Draženki. Ako smo poslali reč iscelenja, jednostavno, mi i sada proklamiramo iscelenje nad njenom životom, govorimo taj nozi da bude šta brže iscelena, zato što po Božoj reči njeno telo se obnavlja kao orao, jednostavno, mi očekujemo da ta reč se ne vrati prazna, ali ona ispuni to za čega je poslata. Medicinski treba možda 2 mjeseca dok sve te kosti se srastu, a jednostavno, mi vjerujemo u čudo. Gledajte, ja sam puno često video kad su lekari rekli, ne znam, 6 nedelja u gipsu. U gipsu? U gipsu. Ono, čovjek za nedelju dana mogao da skine gips. Rekali su, ne znali, ono, imaš neki brži ono, sistem obnove, ne znam. Ali mi znamo, jednostavno, da to je bila Božja reč. I Bog je pozvao Adama za to. A nažalost, Adam to je izgubio. Ili na neki način, on je legalno predao
taj autoritet u vladu Sotoni. Znate šta, vrlo često mi, neki muškarci, mi ono prebacujemo loptu na žene. Eva to je uradila. Znate šta? Ali prvo, ako gledaš ispravno, zmija nemala mesto u vrtu. Ona se nije smela da se nalazi u vrtu. I ona je tamo bila. To znači, Adam je jednostavno pogrešio da je dozvolio zmiji da bude u vrtu i kasnije vidimo, zmija je prevarila Evu, a ne samo da je prevarila Evu, ali prevarila Adama. Zato što savez ili naređenje je bilo dano Adamu. I on je legalno predao to što je dobio od Boga Sotoni. Ali to bi značilo tu je kraj, priča je završena i mi smo gotovi, nema šansu za nas. Ali Biblija govori u Rimljanima u 5. glavi 18. stihu. Tamo je zapisano, tamo govori o drugom Adamu, o Isusu Hristu. Ono možemo odmah vidjeti u 3. glavoj 1. Mojsijevi kako Bog je osmišljao plan ne samo za spasenje čovečanstva. Zato što vrlo često mi idemo samo, Bog je smislio plan za spasenje čovečanstva, da čovečanstvo se vrati njemu. Jednostavno da samo da ima osigurani večni život. A to je samo deo posto tog spasenja, zato što Biblija govori nam bukvalno ono što je prvi Adam u vrtu izgubio, drugi Adam, Isus Hrist, on je potpuno vratio natrag i jednostavno vratio taj autoritet. Vratio nam tu domeniju ili kako bi rekli ono, tu vladavinu, to određivanje, to vladanje. Jednostavno to nam je ponovo vratio i imamo pravo da živimo izvanredan život. Znate šta, vrlo često, jednom sam bio na jednom omladinskom sastanku gdje je bilo možda stotinjak mladih ljudi. I ono, uz propoved gdje sam govorio o vatri Božoj, o nekim stvarima, ono skoro veliki posto nije došao napred i mnogi ono, treba mi više pomezanja, treba mi više. Ja sam razmišljao ono, prvo ono, sam krenuo da se molim, zato što ako molim za ljudi, ono, hoću da molim na temelju Bože reči. Vrlo često ljudi dođu napred, ono, i izmišljavaju neke stvari, ja kažem, nađi mi temelj da mogu da molim. Sećam se jednom u Slovačkoj, služili smo u jednoj crkvi u centralnoj Slovačkoj i bilo nas nekoliko službenika tamo. I dođe jedna žena i ono sam primetio, prvo ono kad je vidjela njihovog lokalnog pastora da treba da dođe da stavi ruke na nju, ono pobegla na drugi kraj reda, tamo nešto ne zna šta je bilo i na kraju je završila pored mene. I ono samo mi kaže, moli se za blagoslov za moj život, blagoslovi moj život. I nešto u mom duhu nije bilo ok, kažem, ok, za čega ono da se molim. Na kraju je ispalo, ono, otišla od muža, htjela da živi sa drugim i molila da molim za nju. Ali jednostavno, nešto mi ne ide dalo mira i sam rekao, znaš šta, ako tvoj pastor nije molio za tebe, jednostavno, to nije moje ovlašćenje, ja neću da prekoračim neke mere, ono, ako je vezano za iscelenje ili nešto, ja ću moliti. I na ručku sam saznao u čemu je bila stvar. Vrlo često ljudi nekad oni traže neko, oni si misle da mi smo pastori, smo magičari neki, ono da imamo ono magični štap, uzmemo Bibliju, abrakadabraka ili ne znam šta i ono stvari se dogodi. A jednostavno moraš imati temelj Bože reči, moraš stajati na Božoj reči, jednostavno to nije taj izvanredan život, nije samo za mene, za pastora ili za neke službenike, izvanredan život je za svakog vernika. Za svakog vernika. Amen. Znate šta, prošle nedelje sam govorio o Božoj ljubavi kod nas u crkvi, ponovno zato što govorimo o toj temi izvanrednost. Hoću jedan stih da nađem, samo moment. Druga Korinčanin 5. glava 9. stih. Ne znam sad kako ponovo vaš prevod govori. Možda pročitaš. Zato se i rado trudimo, bilo da boravimo ovdje, bilo da odlazimo, da budemo njemu ugodni. Ko od vas ima decu? Moja deca ne mora ništa da urade vezano zato da bih volio. Jednostavno samo su radili da se rodili.
ili mama i otac nešto uradili, deca se rodili, ono. Seks je dobar, ali samo u braku, to jako naglašavamo. I to je sveta stvar, to je dobra stvar. Jednostavno, ne moraju ništa uraditi da bi moja ljubav, jednostavno, moja ljubav će biti prema njima, zato što sam otac, sam roditelj i ona se neće menjati. Ako nešto pogrešno urade, ako bi, ne znam šta bi uradili, možda i neke zlo, moja ljubav neće se promeniti prema njima, zato što stalno su moja deca. I tako danas smatra Bog. Ono, brat malo pre o tome govorio. Jednostavno, Božja ljubav, ono, jednostavno, Bog nas voli, neograničenom ljubavu. Jer njegova ljubav nema uslova. Ali, mnogi hrišćani samo završavaju na tom, pa šta, ja sam voleni Boži, Bog me voli, pa šta, ja mogu da se ponašam kao ja hoću. Mogu da spavam sa suđim ženama, šta dođem u nedelju, ono, Bog će mi oprostiti. Ja mogu da pušim kao dimljak, Bog će mi oprostiti, ono, nema problema u tome. Rade kompromis, ne žive životom. Molim vas sad da razumete, Bog te voli. On voli grešnike, ono što smo čuli. Jednostavno, Evanđelje po Jovanu 3.16 nam govori, zato što Bog je tako ljubio sve da je dao Hrista. Bog je tu iskazao svoju ljubav. Ali, engleski prevod govori da bismo bili ispravnim potješenjem, ispravnim zadovoljstvom za njega. Sad postoji pitanje, kao Božje dete, zar zadovoljavaš svog oca? Nekad postoji pitanje da li moja deca zadovoljavaju mene. E, sine, uradi to ili ono. Evo, imam tineđere kući, to je najpoznatiji izraz. Evo. Evo. Sad ću, ono. Ali oni koji imate, sa manjom djecom je malo lakše, ono. Tineđere su već malo, ono. Da me razumete o čemu govorim. Morate biti ispravnim ili na ispravan način donositi zadovoljstvo Bogu. Na koji način? Da ćeš živjeti Božju reč. Da budeš hrabar, da živiš Božju reč. Jednostavno, da stojiš na Božoj reči i sa njom ćeš pobeđivati. Amen? I taj autoritet Bog nam je vratio preko Adama, preko Isusa Hrista. Sve nam je bilo vraćeno. Kako današnji svijet gleda na crkvu? Ono, čuli ste ono što se u Srbiji događa, ono, pljuju nas, gledaju da smo sektom i neštom. Dela apostolska, 10. glava, 26. stih. Može pastor Bane da prođe, ili kako pravite beleški. Tu je situacija kad je ono Kornelije video anđela, poslao po Petra. Petar ima otkrivljenje, krenuo prema Korneliju. 10.26. A Petar ga podiže govoreći, ustani i ja sam samo čovjek. Zamisli, Kornelije je bio rimski stotnik. Verovatno ono raspolagao da mogao da proveri. On je doživio neku vanrednu situaciju, nešto duhovno, ali verovatno i proverio Petra. Šta je saznao Petru? Petar je bio hapčen, bio stavljen ispred Sinedrona. Zašto? Zato što ovaj tamo koji sedio ispred hrama, bio paraliziran, hodao je. Posle je čuo kad je Petar išao ulicom, njegova senka je pala na ljudi, ljudi su bili isceleni. Jednostavno, on je krenuo da razmišlja, on je neki superheroj. On je neki možda vanzemaljac ili možda da je Bog. Gledao na njega, ono nešto, ono izvanredno na njega gledao i kad se sreo sa Petrom, jednostavno htio da se mu klanja. Zato što čuo sve o njemu kao hrišćanu, da neka sila preko njega deluje i čak anđeo se mu pojavio, pozovi Petra, ali Petar mu kaže nemoj to raditi. Takav je bio pogled običnih ljudi na prvu crkvu. Ali sad, to je samo jedan primjer, svako učenje mora stajati na 2-3 svedoka. 14. glava, 11. stih i 15. stih. Tamo je Pavle ponovo u nekoj situaciji, mislim da je u Efezu. 11. 14. i 15. stih, možda pročitaš? A kad vidje narod šta Pavle učini, podiže glas svoj govoreći likaonski. Bogovi postaše slični ljudima i siđeše k nama.
ljudi, šta to činite? I mi smo kao i vi smrtni ljudi koji vam blagovijestimo da se od ovih ništavnih stvari obratite Bogu živome koji stvori nebo i zemlju i more i sve što je u njima. Jednostavno ono, kako su gledali na Pavla? Evo ga, bogovi su, koji su sišli ljudsko telo. Jeste, Pavle je postupao na način koji je postupao, ono, istrepao svoju odeću i rekao, mi smo samo ljudi, nemojte to raditi. Ali zašto ono? Jednostavno zato što ljudi su vidjeli taj izvanredan život. Vidjeli su taj božanski život. Jednostavno, Pavle je bio svestan ko on je. Znate što, možda ovo će sad zvučati jako arogantno, ali ja znam koji jesam u Kristu. Ja znam da Bog me je pozvao za ovo područje. Znate šta, Srbiju ili ove balkanske države, niko pametan ne odabere, ono, beži u Ameriku, Nemačku, ne znam gde. Ali ja znam da Bog me je pozvao. Jednostavno, znam za čega me je pozvao. Ja sam rekao, ja ću nastaviti. Neću se predati, jednostavno, da ispunim to poslanje. Zato što znam koju snagu je stavio u mene. Ne samo zbog toga da sam pozvan, ali kao obični hrišćanin, kao obično Božje dete. Jednostavno, sam svestan tog autoriteta, te moći i snage koji Bog mi dao na raspolaganje. Dela 28.6. Ponovo, slična situacija. Pavle doživi brodolom. Jednostavno, ponovo na čudesan ili na izvanredan način, ono, izjavi celoj postaji na brodu, ono, brod će biti uništen, ali ja sam razgovarao sa mojim Bogom, ono, i svi ćete biti spašeni ako me saslušate, završava na ostrvu, ono, ljudi su znali da je bio zatvorenik, sad ne znam da li imao neku specijalnu odeću ili zbog toga da je bio čuvan, jednostavno ljudi su znali da je zatvorenik, mislili su da je neki ubojica, i kad ga ujela zmija, jednostavno su mislili, evo, Bog je sad izvršio sud, ipak pravda će dobro završiti, ali kad prošlo pola sata, sat, dva, tri, Pavle niti dobio niti temperaturu, niti umire, stalno je veseo. 6. stih. A oni očekivaku da će on oteći ili odjednom pasti mrtav. No kad zadugo čekaše i vidješe da mu ništa zlo ne bi, promijeniše se i govoraku da je on Bog. Kako svet vidi tebe? Kao nekog Stevu, Đuru, Maru? Ili te stvarno smatra ovaj Boži čovjek, Božja osoba? Znate što, mi se stvarno moramo vratiti temelju. Mi raspolažemo, znate što, takim izvorima gdje nismo ni svjesni. Što oko nije vidjelo, uho nije čulo. Na srce ljudsko nije ušlo. Bog je pripremio za te koji ga ljube. Znate šta? Moj skroman san je jednog dana ćemo održati pastorsku konferenciju na Marakani. Haleluja. Pastorsku konferenciju. Za sve hrišćane nemamo tako veliki stadion u zemlji. Valjda će ga izgraditi. Čemu ti pričaš? Gdje ćeš tih pastora zakupiti ono? Nemamo ni crkava. Mi moramo promijeniti pogled. Prvo kako mi vidimo svog Boga i kako vidimo samih sebe. I moramo tim promijeniti kako nas svet smatra. Možda će nas prozivati, nazivati raznim imenima. Vidimo, prva crkva imala progonstvo. Svašta se tada događalo. Ali Dela apostolska 4. glava, kad se Petar vratio sa zatvora, jednostavno tu pokazuje tu ljudsku narav. Osoba koja je išla da otvori vrata mislila da je njegov duh. Gledaj, oni se molili tamo za rešenje, za spasenje te situacije, kaže njegov duh. Ne znam kako poslao, ono, Petar je ušao unutra, ono, ali jednostavno on se pojavio između njih. I šta je napisano? Oni se pomolili. Tražili su hrabrost i smelost da propovedaju evanđele i da Bog ispruži njegovu desnicu, da se događaju čuda i čudesa. I Biblija govori da to mjesto se zatreslo i oni su izašli i hrabro i smelo su propovedali evanđele. Znate što mene zabrinjava? Sad ne znam da li je 17.12 ili 19.12, Dela apostolska, gdje je zapisano da preko ruke Pavlove se dogodili izvanredne čuda i čudesa.
Razmišljam zašto je zapisano preko rukih Pavlovi se dogodili izvanredne čuda i čudesa. To znači u crkvi je bio neki normal. Ono je bilo normalno da svakodnevno ljudi su bili spašeni. Bilo je normalno da neko je ustao sa mrtvih. Bilo je normalno da slepe oči se otvorili. Bilo je normalno da kad su lomili hleb, da Bog je umnožavao. Ili ja ne znam koje čuda, jednostavno nemamo detalje o tome. Mogli bi samo da maštamo ili ono. Ali tamo je napisano preko ruki Pavlove se dogodili izvanredne čuda i čudesa. Wow. I vidjeli smo šta je Pavle radio. Kakav život je živeo. Znate šta za mene, ovaj, Barnabaš, kako se kaže srpski onaj, ko je došao? Barnava. Koji je došao ka Pavlu. Znate šta, on se samo jednom spominje u Bibliji. Ubica, progonitelj crkve, koji ima vlast da bilo koga od hrišćana strpa u zatvor i da ga na jedno 30-40 centimetara promeni njegovu visinu. Ili ga, da bude ta osoba glavni menu za lavove ili šta god. Ali on je došao. Brate Pavle, Duh Sveti me je poslao ka tebi. To znači, obični vernik koji samo jedno spominje u Bibliji, to znači prva crkva je živala taki način života. Neki, mi ne znamo da li bio vođa, mi ne znamo ko je bio. Ananija. On se samo jednom pojavljuje tamo. I on je bio dovoljno hrabar, bio dovoljno poslušan i jednostavno poznavao taj izvanredan život. I on je dolazi, brate Pavle, Duh Sveti me poslao. I neka vidiš. I neka se spasiš. Crkva se mora vratiti tim stvarima. Prošli put kad sam prolazio granicu, carin ima pita, imaš nešto da prijaviš? Kaže, imam, da Bog te voli. Možeš da ideš, ono. Ostao je bez reči. Zadnje dane se ne sećam na koliko mestima, koliko ljudima sam propovedao evanđelje. Prošli petak sam sedio u Kovačici u televiziji. Promenili su ponovo direktora, už ne znam koji direktor je tamo. Ali šta me najviše teši, onaj stari direktor. Jednostavno, malo fali da postane hrišćanin. Pre 3 godine smo počeli da puštamo tamo emisije Joyce Mayera. Novi direktor rekao, ja sam ateista. I na kraju, ono kad smo pričali, kaže, pa možda bi mogli da hrišćanin da postane ono. Možda pola sata razgovora. A to nije bio razgovor, ja sam samo svedočio o Hristu. Ne smemo da se bojimo. Ne smemo da se plašimo. Na dan kad si primio Hrista, dobio si autoritet, vlast i moć. Nemoj gledati na situaciju oko sebe. Jednostavno, kreni da govoriš ka tim brdima. Ako su pitanje financije, radi što Biblija zapovedi, daj desetak. Donesi prilogi, zapovedaj brdima. Ako je zdravlje, nađi obećanje, zapovedaj brdima. Izjavljuj iscelenje. Ako je spasanje ljudi, jednostavno, sad sam malo na brzaka sam delio sa Banetom, mi smo zadnju sedmicu smo promenili način kako se i molimo u crkvi. Zadnji molitveni je trajao skoro 2 sata. Ono gledam, 2 sata se molimo, morao sam ih zaustaviti, ljudi treba vreme da idete kući. To što stalno imamo u 7, vjerojatno od novembra ćemo staviti u 6, kad se promeni vreme. Ono. Zato što smo krenuli da se molimo sa svrhom, sa ciljom. Pre nekad smo počinali crku, Bog nam je govorio da počnemo rad sa decom i sa omladinom. Sećate se kad sam govorio o svedočanstva. Imamo nekoliko mladih koji redovno dolaze u crkvu. Čak neki roditelji su nas kontaktirali. Kaže, ja ne znam šta ste radili sa mojim detetom, moje dete je promenjeno. I to je znači uticaj Božjeg kraljevstva, crkve. Imam ljudi u selu za koje smo molili i bili su na čudesan način isceleni. Bila je jedna komšinica kod nas. Oni se bave plastenicima. I ono baš na ulazu, na izlazu kad je izlazila, bilo teško da se sagnje. Kaže, jako me bola leđa, nešto sam podigla, jednostavno moje je leđa. Moja prva ideja, da molimo za tebe. Kaže, hvala ti. Ono uhvati
kvaku i otvara vrata, kažem, gde ideš? No, idem kući. Rekao sam da će se moliti za tebe. Ja se slažem, ali ja ću da se molim tu, ovde. Kaže, ovde na hodniku? Eto, ne moraš u crkvi? Kažem, ne, tu na hodniku možemo da se molimo. I mi sa Snežom stavili ruki na nju, pomolili. Kaže, ja sam iscelena. Kad god ma vidi, kaže, juj, od tada mogu da kopam još više u plasteniku. Osoba koja ne ide u crkvu. Krenimo da živimo taj izvanredan život. Dozvoli Hristu, dozvoli Bože reči da promeni način tvog pogleda, tvog načina razmišljanja. Promeni samog sebe. Zato što Biblija govori da ti si odgovoran za svoje spasenje. Jedna stvar je imati da te Bog voli, a druga stvar, možda ću više govoriti i još možda strožije u Banja Luci, jednostavno verujem da Bog mi je stavio na srce te neke stvari, da li donosiš, prinosiš zadovoljstvo Bogu? Da li ga zadovoljavaš? Biblija govori kad dođemo u nebo, on će reći dobar i veran sluga, dobrodošao. Efesima 2. glava 8. stih govori da verom smo spašeni, ne delima. Ali Biblija govori da Bog je pripremio dela. Pre osvajanja sveta, Bog je pripremio dela. Ja verujem, molim vas sad da me razumete, ja ne verujem da Bog je dao poplavu. To je neprijatelj. To je nešto katastrofalno loše. Ali Bog je pripremio te dela da možemo da delimo. Bog je osposobio dinare, evre, dolare, marke, šta god, pre osvajanja sveta, da bismo mogli pomoći tim ljudima. Da smo mogli im ispružiti Božju ljubav. Možda će ju uzvarati, možda neće ju. To nije na nama. To je na njemu. Na nama je da sijemo. Razumeš? Bog je pripremio te ljudi koji možda negde stoje na ulici, koji su bolesni, koji nemaju nadu. Bog je pripremio te narkomane. Molim vas da me razumete, nije Bog im dao da to oni tako budu. Zato što neprijatelj Sotona, on se trudi da uništi. Evanđelje po Jovanu, 10. glava, 10. stih govori da Sotona neprijatelj krade, uništava, ubija. Ali Isus je rekao, ja sam došao da bi imali život. Život u izobilju ili život koji protiče. Jednostavno, takav je naš Bog. Ali on očekuje od nas, da ti i ja, jednostavno da krenemo da živimo taj izvanredan život. Gledajte, to su samo 3 ili 4 primjera iz Svetoga pisma. Djela apostolska, 17. glava, 6. stih, govori, evo pogledajte, ovi koji su okrenuli naopački ceo svet. To su oni koji su okrenuli. Kako na vas gledaju? To su oni koji non stop dele pomoć. Ali jednostavno, oni moraju vidjeti Božje kraljevstvo. Moraju vidjeti Hrista. Moraju vidjeti tu izvanrednost. Moraju vidjeti čuda i čudesa. Na jednom mjestu je napisano da Bože mudrosti nas dovodi čuda i čudesa. Moram pronaći što se taj stih nalazi. Ili kao njegova sila, njegova snaga, ona nas dovodi ka Božoj mudrosti. Jednostavno, na takav način ljudi moraju vidjeti da crkva je živa, da crkva jednostavno nije ta koja se negdje povlači. A da što ja verujem da crkva je ta koja ustaje. Ono, sad slušam jedan novi DVD, ono tamo govori, čujem korake svog kralja. Jeste čuli Zagreba? Čujem tuču njegovog srca. Jednostavno, rođen sam da živim za kralja. I jednostavno zovem da se stvari probude. Ta himna, ono, ta zadnja 13. pesma. Da. Jednostavno sam rođen za to. I hoću da završim jednu stvar. Možda se sećate i posljedna knjiga Isus naše sudbine. Vrlo često govorimo o nekoj sudbini. I ono, ja vrlo često ono, sam spominjao, jednostavno, Bog ima sudbinu za svakog od nas koju treba da ispunimo. Ali ono, sudbina, ponovo sam tražio u engleskom rečnik destiny, ono na engleskom, je više neko ono od toga što mi mislimo. Neke kako bi rekli sudbina, ono, da je nešto što je određeno. Nešto što te očekuje. To. Ali to znači učenje. Određenost. Određenost. Ili nešto što je određeno. To znači ta reč. Znači mesto
tvog odpočinku, tvog odmora, cilj tvog puta ka tvom odredištu, ustanovenje, nešto što je... Tako nešto i znači odluka. To jednoj reči ima ga puno. Stalno govorim, Isus je naša sudbina. I mi moramo ispuniti našu sudbinu. To znači mi moramo nešto, moramo nadoneti odluku, moramo ići na put, moramo ići do odredišta, ka cilju, samo na takav način. Jednostavno, hajde da napravimo tu odluku. Zato što mi živimo u savezu sa Bogom. Mi smo u savezu sa Bogom. Bog nas nije pozvao na godišnji, a Bog nas je pozvao u posao. Bog nas je pozvao u žetvu. I moramo to raditi na njegov način. Amen.